DJ show. Kako se zoveš, odakle dolaziš? Ja sam Ognjen Repanović, dolazim iz Paracina, imam 19 godina, trenutno živim u Beogradu, studiram na Fakultetu savremenih umetnosti. Šta studiraš? Muzičku produkciju. I ja i Ivke smo... To su ova dva moja producenta studirali, tako da nisam siguran da li ćeš dobro da prođeš. Šalim se. Kolega, šta pevaš za te? Film o nama od Editi i Cvije. Film o nama, ajde. Dobro. Meni je mama priča da ja kao beba da sam plakao sa la, pa su me stalno i povezivali sa tim. Kad sam krenuo u muzičku školu kao mali, da sam pevao, da sam plakao po notama. Film o nama nema drugi deo, ani prvi nisam gledao ceo. Ti dodirni me bar jednom, da ispravimo šta je trebalo. Ti si bila sve što sam hteo, a nisam čuo te odavno. Gde si sada moja rano, i dalje moje srce za tobom luduje. Dobre! Sve smo ostavili rano, dok na rukama je zla koje cuguje. A nisam čuo te odavno, ti nisi spremna da me hladno ubiješ. U našem domu sve je strano, moje srce samo s tobom puno je. Odlično. Šta kažete, braćo? Zanimljivo. Kako ste tebi čini ovo, kako si izveo? Pa, mislim da imam mali problem sa tremom, ali okej. Okay. Vrlo dobro. Svakako lep glas. Pa, vrlo dobro. Koji su ti ciljevi? Životni. Trenutno što? Trenutno, pa ja sam nekako ne voli baš da stoji u mestu sve vreme. Uvijek moram nešto da radim. Također nisam vam rekao da se 8 godina bavim plesom. I non stop sam u pokretu, non stop nešto radim, tako da kad smo čuli da... Ali možeš da pevaš i da džuskaš? Pa ne bih sad, ali možda... Pa ovo je sad... Zbog treme, sad si ovde, brate. Pa, koreografiju, neku sitku nema, neću sad, nešto, sad si ovde. Uz neku pesmu, neki refren. Ja sam ti rekao si studiraš muzičku produkciju, došli si kod dva čoveka koji studiraju muzičku produkciju. Ako si nam već predstavio sa mnom bi prošao lako. Ali ne znam kako ćeš sa ovom dvojicom. 9 godina nešto vežbaš i dođeš ovdje kao ne sad. Pa mislim da je ovo takmičenje peva. Ovo je takmičenje svega. Ovo je takmičenje svega. Dosta je to bilo zanimljivo. Yeah. Hvala. Hvala vam puno. Prvo, meni je velika čast da budem ovdje, a od takmičenja očekujem mnogo.